Dobro jutro. U narednih skoro dva sata pred vama je Šiljanica Radio Televizije Srbije. Danas puno lepih stvari za vas. Pevaće nam Keba, pevaće nam Aleksandra Dabić. Naprimjer, onda doći će nam naš kolega Miroslav Medić. Pričat ćemo o memorialnom turniru. Igramo za 16, u znak sećanja naših 16 nastradalih kolega u NATO bombardovanju. Biće sa nama Zorana Runović. Pucat ćemo pravu cilj i čestiteti na medaljama i svemu urađenom. Ali sa nama danas jedno veliko... Kako ste? Let 3. Tako je. Sa nama i Čačani, naši dragi prijatelji iz prve kulturne prestonice za ovu 2023. Pa ćemo i od Morave i Čačanske rodne. Pamti još, ali da te pitam. Ajde sad reci Čačak ako iskoristiš od leta 3. Ščačak. Dva Č ima. Znaš gde ima najviše slova Č za redom? Helikoptera. On kad letim še č. Danas si Munja prava. Maja Mandžuka nam stiže. Pričamo naravno o Munjama. Tu je i Rade Marijanović, ali za početak najveći pozdrav iz Šarenice ide za Makedoniju, prijatelji iz Bitelja Kudilinde. Kaže se dobro dojgo. Vo Makedoniju. Poštovanje, dobrodošli. Stanite tu, samo hoću da se izmerim svojim momkom. Momčino, koliko? Dva metra? I više. I više? Da, više, nisam ni znao da će bude dva kao ja. Nego ovo je prvi put, moram reći, ovo je svetla tačka i Ana da čuje. Prvi put da vidimo ovoliko kolovođu. Ja ga ne zovem kolovođu odmah zašto najviši, tako je treba da bude. Nego prvi put da u kudu vidim čoveka od dva metra i to je dokaz da ovi od dva metra znaju da igraju, a ne samo da vode emisiju. Molim lepo. Ispravite me.
Dobro dojdovte u Makedonija, svi ste ubavi ili najubavi? Ubavi. Ubavi, samo ubavi, ništa po ubavi i najubavi. Ubavi, svi ste ubavi. Dobar dan, hvala vam što ste tu sa nama. Aleksandre, koliko postoji kulturno-umetničko društvo, koliko članova? Kulturno-umetničko društvo Ilinden od Bitola je osnovano 1955. godine. 55. Da, dobro. Ovaj vek je 68. godine. Koliko sad trenutno ima članova? Pa svega ima okolo 280. Inače, pred korona imaš okolo 320. Da. Hvala vam što ste došli baš namenski za Šrenicu. Da. Ali ste juče u subotu imali jedan koncert i jedan nastup gde? Во Пожаревац. Добро. Пожаревац е збратимен град со Битола и на основ на тоа ние имавме целовечерен концерт во Домот на културата. Браво, одлично. Хвала вам што сте дошли и хвала вам што сте Шреници и драго нам е да сте ту и врло лепо изгледају момци и девојки и лепо играју. Планирате неку турнеју или е тоа сад ствар? Видет ćemo, чекамо. Па за ова година имаме веќе 3-4 наступи во Албанија, во Полска, во Budimpešta i za svega to. Lepo, lepo. Hvala vam, drugari. Hvala još jednom. I mladiću, hvala što ste pokazali da i visoki mogu da igraju. Aleksandre, hvala puno. Dolazim do tebe. Ana? Jesi prao ruke u Moravi? Ja nisam. Da jesam, verovatno bi sad ti ja drugačije razgovarali. Ti bi me pitala, Slobodane, kako je bilo osvojiti na olimpijskim igrama to zlato? Ja bih rekao, draga moja, ali znamo nisam ko je pravo. Pa zna se ko je pravo. Ali reći ćemo Branku Ćaloviću, koji nam stiže iz prve nacionalne prestonice kulture za ovu godinu, da izvuče jednu kartu. Baš prvu, gospodine Ćaloviću, i na njoj... I gle slučajnost. Upravo, Nadežda Petrović. Normalno. Direktor umetničke galerije Nadežda Petrović sa nama i Strahinja Babić i da cela ekipa Šarenice čestita Čačku, naravno. Zvanično je počeo mandat prve kulturne prestonice od onog performansa Sve boje slobode pa nadalje. I sad smo gledali ove brodove i šta smo rekli, Branko? Blago vama, Čačak, samo more nema. Samo more nema, ali Morava je naše more. Morava je tu. Pa kako drugačije? Kakva će biti ova godina, Branko? Pa, bit će plodna. Biće rodna, kao što je sam slogan kaže. Evo i malo statistike, imat ćemo preko 90 programa, preko 365 dešavanja, preko 460 i nešto, recimo, manifestacija, preko 128 partnerskih organizacija, od toga preko 48 iz inostranstva. Tako da, kao što Bora Đorđević reče na koncertu posle ceremonije otvaranja, hvataj voz za Čačak, isplati se kada stigneš. Evo, gledamo kako je sve to pre neko veče izgledalo. Ovo je svečano otvaranje, tako? Tako je. E sad mi recite, pored svega ovoga, ide sam u najavi i kaže Čačak grad murala. Ali, mladiću, pre nego što krenete, ja znam da sam samo video Kićin i Žocov mural. Tako je. Kićin i Žocov mural je na Želovom terenu, posjećen je košarkašima. Ali? Oni su nastali, da kažem, i pre nego što je udruženje Dani urbane kulture krenulo sa svojim radom. Mi smo krenuli 2015. godine da obeležimo otvaranje skate parka koje je naše udruženje napravilo pored Morave. I onda smo, da otvorimo skate park, napravili festival Dani urbane kulture i odlučili smo da taj festival ima više nosećih stubova, među kojima je jedan i oslikavanje murala. Od 2015. godine do danas oslikali smo skoro 100 murala u Čačku, ugostivši 80 umetnika, od toga 36 iz inostranstva. Tako da nekako Čačak je zaista postao grad murala. I zahvaljujući nama ove godine i, da kažem, našoj organizaciji, ali i našim partnerima, nastavit ćemo raditi i oslikati preko 20 murala u 2023. Biće mnogo lepih dana i dana kulture u Čačku ove godine. I divan vam je ovaj špil karata sa znamenitim istorijskim ličnostima i o njima ćemo saznavati, o nekim gradskim pričama koje možda ni svi Čačani ne znaju, Branko. Četiri tematske celine, muzej košarke takođe. On će zatvoriti u stvari ovu godinu. Tako, on je predviđen kao jedno veliko finale celog projekta. Pred voz koji će krenuti iz Čačka za Užice, sledeću predstavnicu kulture, će biti jedan voz kulture kao završni deo, ali grande finale, kao ste pomenuli, muzej košarke, nacionalni i naravno naše legende. Da kažemo, tri kralja Čačka koji će imati svoje legate. Radmilo, Željko i Kić. Radmilo Mišić, da ga pomenemo. Ono što sam još video... Čačanski silosi neki će biti oslikani.
Tako je. Jer to poseban izazov, zato da ljudima objasnimo kako se to radi. Ako se ja dobro sećam kako je pijanista pričao, napravi se mala slika, pa se ona radi u nekom većem promeru, pa se onda to na zidu radi. A ovo su silosi. Tako je, ovo su silosi. Čačak je dobio novu ulicu. Sad novom ulicom silosi su postali integralni deo centra grada. Dobro. I samim tim to je bio poziv da se uradi revitalizacija tog prostora, pošto silosi nisu u funkciji. Kao što si rekao, biće veliko umetničko delo. Imaćemo lokalnog umetnika iz Čačka, imaćemo nacionalno ime i internacionalno ime, tako da će to biti jedna saradnja, tri umetnika koje će kreirati jedno veliko vizualno delo. I kao što si rekao, kreće se prvo sa skicom i onda se radi na silosima. I to je veliki format i veliki izazov za umetnike da sprovedu veliki format. Druga stvar je tehnička ostvarivost toga. Treba nemati strah od visine, zato što umetnici su upojeni na 40 metara. Treba biti na skelama ili visiti. I to toliko dugo. Da, da. Da, oslikavanje traje oko mjesec dana. Divno. Jedva čekamo da sve to vidimo. Branko, doneli ste čačansku rodnu ušarenicu, doneli ste znamenite Čačane na kartama, ali niste doneli orden. I to onaj sretenski. I čestita vam cela naša ekipa. Ove godine Umetnička galerija dobila posebno priznanje. Tako je. Za doprinos kulturi. Ja mislim da je to i valorizacija, da kažem, rada i stvaralaštva svih kulturnih pregledalaca koji su radili u galeriji decenijama. I evo, ovo je jedna prilika da pozovem i sve gledalce da dobrodošli u grad kulture. Čačak vas čeka. Prikaz Čačka ide od dobrih, poštenih, finih ljudi. Morave, košarke i kulture, naravno. Tako je. Živeli i srećno i čestitke još jednom. Hvala. Hvala vam. Spreman gospodin Dragan Kojić Keba da nam zapeva uz narodni ansambl pod upravom Siniše Vićentijević. Molim te, idi što pre. Lagala si da me voliš, lagala si sve. Ne pitaj za mene više, molim te, idi što pre. Thank you.
Teška je priča, da ti kažem nešto. Ovo je jedna zimsko-prolećna varijanta. Vidim majvar, zimnicu, ali jedan dobar uč. Svakodnevna situacija je bio veliki fon. Za jedno stotinak ljudi. Đorđe, Sanja, Iva, Una. Zafirovići, dođite kod nas. E sad, Đorđe, vas i Sanju vidim. Devojke, dajte mikrofon ovoj mladoj dami. Kako se ti zoveš, Sanju? Ja se zovem Iva Zafirović. Iva? Dobro, i imaš 22 godine. Koliko imaš? Ne, imam 10, sad ću da napunim 11. Bravo! U koje odeljenje ideš, u koji razred, u koju školu? Idem u odeljenje 4-3. Dobro. Imaš dečka? Ne. Dobro. Zdravite, biologika Žerenac. Škola Stoje Novaković. E sad, daj Uni. Una, ti imaš koliko? 17 godina? Ne, ja imam 8, sad ću 9. 8? Sad ćeš 9? Ko je pravio frizuru? Išli smo kod frizerku. Pa bravo za frizerku! A reci mi, koja je škola? Stoje Novaković. Koje je odeljenje? Drugo 3. Jel pozdravljamo drugare? Da maknemo svi Žerenice drugarima. E, s ovim je vaše gostovanje završeno, samo što pozovete mamu i tatu i dalje. Šalim se, naravno. E, sad ćemo da mučimo mamu i tatu. A recite mi, da imate 4 dece. Da, jeste. Mama, a gde su drugi dvoje? Drugi dvoje nisu hteli da prisustvuju, pošto su već... A nisu hteli? Nisu. A ja sam se uplašio da su manji pol dana dana će pitati mama zašto mi nismo bili u Žerenici. Ne, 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 oni su materi. Znači, ovih dvoje su više, mi smo cringe sad za njih. Oni su iskoristili priliku da ostanu sami kod kuće. Ma ne, bilo je kao gde ko Žerenicama, kao kakvi. Sanja, da povedemo i gledalce Žerenice u vašu avliju. U stvari, naša avlija i jedna divna priroda u stvari svuda oko vas. Pa hajmo najprej onako geografski da se lociramo. Gde se nalazite? Mi smo u Topličkom okrugu, u jednoj maloj varošici, Blacu. U Blacu, okruženi Kopaonikom, Radanom. Jastrepcom. Jastrepcom, naravno. Pa je lepo, Sanja. Da, prelepo je. To je i bio razlog zašto smo iz Beograda i došli tamo da živimo. A vi ste otišli iz Beograda u Blace? Da. To je nečije imanje bilo? Moje. Dobro. I sad tamo jedno pravo etno domaćinstvo. Može tako se nazove? Da. Apsolutno jedno etno domaćinstvo. Uspeli smo da spasimo kuću iz 19. veka. Imamo jednu veću kuću, tako da smo napravili jednu našu oazu i naš način života. Evo, vidimo. Jeste obnovili? Ona je autentična, znači, kakva je bila izvorno? Ona je izvorno čatmara. Tražili smo i majstore koji će da je vrati u prvobitno stanje, znači onako kako je bilo iz 19. veka, samo što je naravno unutrašnjost moderna. Đorđe, ovako se čuva, jel tako? Ono što je naše, pa onda kad se pridodaju tome ovi ukusi, a delić svega toga u Žerenici, onda ne može da se ne uživa. I veruj mi da je i za decu. I zdravije i lepše. Da, da, pa verujte mi, mnogo bolje nego u Beogradu, pošto je mirno i prelepo je za život, a i sama hrana koju Sanja pravi, vidi se po meni. Lepo vas čuva, supruga. To koju Sanja pravi. Ja sam imao pitanje za vas da kažem, mimo ono kako se očekuje da iza svake dobre porodice stoji jaka žena, ja sam teo kažem, iza svake dobre srećne porodice stoji jak muškarac, šta znate da pravite, ajvar ili slatko? I vi kažete, sve moja supruga radi. Prodali ste moju smeđu. Gotovo! Iza svakog uspešnog čoveka stoji Sanja Zafirović. Sanja, šta ste nam doneli? Sve ovo ostaci zime kroz... Ajvar, ali već se polako za ovo lepše vreme, malo laganiju hranu spremamo. Da, spremamo se za novu sezonu. Imamo, što se tiče slatkog, imamo slatko od šljiva, slatko od borovnice, slatko od jagoda i ajvar. A ono po čemu smo mi poznati jesu naše domaće pite uvijače i naša daska. Ono po čemu smo mi ponosni jeste drpano meso na kajmaku i ćevapi u testu. Pao mi je kolega u nesvest. Znaš kad ti kažu da ti fali daska? Meni ova daska fali. Ne znam u čiji trbuhova može da stane, ali u glavu. Velika vam je ova daska, Sanja. Znaš kad ti kažu fali ti neka daska? Fali mi, evo je. Đole, lepo se jede upravo zbog te prirode, planinskog okruženja, pa se za čas u šetnji kalorije i potroši. Tako je, gosti koji dođu kod nas mogu da obiđu planine, vinarije i kad dođu umorni kod nas imaju dobru hranu da se dobro oporave. Blace, naša avlija, to je glavni zaštitni znak. Ovo je to drpano meso pod kajmakom. Tako je, to je cepkana kolenica prelivena kajmakom. Imamo ovde dimljeni vrat, domaće kobasice. Kobasice punjene kačkavaljem pečurke, ovo je sušeni paradajz preko i naravno specijalitet kuće, imamo ćevape prelivene kajmakom u testu.
Devojke, jel pomažete? Da, pa naravno. Znate šta mi kažu prijatelji kad me vide u ovakvim emisijama, kad je ovakva postavka divna kao vaša? Kažu, kao malo dete. Kao malo dete stojiš iznad ovog svega. Ti ja samo što ne tapšu. Dobro. Mnogo vam hvala. Pozdrav za Blace ide, naravno, iz Šerenice. I čuvajte se i ovako da se nastavi, naravno. To vam želim. I pozdravite one starije što nisu hteli da dođu. Mi ćemo doći kod vas, a ne kod njih. Hvala. A nama došla naša draga Aleksandra Dabić. Izvoli, čekate narodni ansambl. Srekom plovi, tužan kao srce moje, posred reke plovi, tužan zbog nas dvoje. Do ušća će stići jedne zore rane, mogli dalje, morali smo stati. Do grova se gleli, ne znajući da to nije.
Bravo, Aleksandra, hvala. Naredna tema je takva da možemo da im oprostimo, ali da im zaboravimo nećemo nikada. Nećemo zaboraviti naših 16 kolega koji su nas zadali na to bombardovanju kada je Radio Televizija Srbije bila ozvaničena kao vojni cilj i gađana, gde se to nikad verovatno nije desilo ni do tada, ni u budućnosti. Naše kolege su tada poginule u tom bombardovanju i u sjećanje njih samo jedna stvar koja se radi, to je memorialni turnir Gimu 16, koji je krenuo naši kolega koji su zaigrali mali futbal u njihovo sjećanje. Međutim, to je godinama predaslo nešto mnogo više i sad taj memorial ima 24 godine. I ove godine, naravno, igramo za 16. Medo, dobrodošao u Šarenicu. Došao. Miroslav Medić, sada već po nekoj pa lepoj tradiciji. Nas koji nastavljamo taj put iza njih. Da vam se zahvalim prvo vama i da pozdravim sve vaše gledalce. Evo, kao što ste i sami rekli, već 24 godine je prošlo od tog strašnog događaja 23. aprila 1999. godine, kada su na svom radnom mestu, radeći svoje normalne poslove, poginuli naši rođaci, pre svega kolege i prijatelji. U njihovu čast, zaposleni u Radio Televiziji Srbije su se organizovali i već 2000. godine krenuli da organizuju turnir u malom fudbalu u sećanje na svoje poginule kolege. Eto, od tada, od 2000. godine do danas, turnir je porastao, pretvorio se u jednu međunarodnu sportsku manifestaciju koja, osim malog fudbala u muškoj i ženskoj konkurenciji, još ima pet sportova, to je znači, kuglanje, šah, stoni tenis, basket 3x3 i takmičenje u elektronskom fudbalu. I čitave su se porodice Meda uključile, naših kolega, deca dolaze, tako to je tako ono što je lepo. To je ono što nam je, drago, što su i deca naših kolega uzeli učešće u to, pa imamo i dečake 2009. i 2010. godište koje se takmiče u velikom fudbalu, po 16 ekipa 2009. i 16 ekipa 2010. godište. Tako da su oni ti, ja se nadam, ta deca naših kolega, a možda i neko drugi od njih, da će jednog dana da nastavi ovu našu tradiciju, jer ovako nešto, ovako sećanje, ja mislim, ne sme da se prekine. Neće da se zaboravi, tako je. Već neka takmičenja su u toku. Tako je. Mali fudbal krenuo juče, ono što je najvažnije. Kao... Mali fudbal je krenuo juče u grupi RTS, a pre toga već imamo završeno i takmičenje u Kragujevcu, gde je učestvovalo 16 ekipa. Njihov predstavnik, pobednik, će doći ovde 8. aprila da se takmiči u grupi Gradovi. Kreću, juče su krenuli i prijatelji. 1. i 2. aprila nam se priključuju i ženske ekipe. Isto tako biće takmičenje u basketu 3x3. 8. aprila stoni tenis, a zatim kuglanje, šah i tako dalje. Tako da sve će da se završi do 23. aprila kada je veliko superfinale i kada ćemo dobiti pobednika ovog memorijala. Ima li gostiju sa strane, gostiju iz Evrope, ima kao i uvek? Jeste, uvek. Kao što sam rekao, ovaj turnir je prevazišao i granice Srbije, pa tako evo, hteo bih da pozdravim i vaše goste. Imate goste iz Makedonije, tako da će naši gosti biti i Makedonska radiotelevizija. Bravo. Radio Televizija Slovenije, Radio Televizija Republike Srpske, što se tiče medija, a isto tako u grupi naši, toj grupi će da učestvuju i naši prijatelji iz Holandije, iz ekipe Ravna Gorna iz Dodrekta, koji su s nama već nekoliko godina. I ovoga puta svi zajedno i svi sa istom misijom. Svi zajedno, svi sa istom misijom. I ono što bih posebno hteo da naglasim, to je da ono što je naša misija, to je sećanje na naše žrtve i dok god ih se mi sećamo, oni će biti zajedno sa nama. Mislim da je to ono što ne sme da se zaboravi, ne sme da se prekine. Medo, hvala. I vidimo se na turniru, naravno. I još uvek ja to završim ovako nekom šaljivom idejom. Kakvi su ovi iz obezbeđenja? Hoću moći da prođem po njih? Pravo da ti kažem, nisu loši, ali ne znam ove godine. Da se ne obrukaju ove godine. Da, zato što imamo dosta ekipa koje su napredovali. Šta mi traže kad služim da se poklonim peharu svake godine? Pusti to sad više. Šalimo se, naravno. Hvala. To mora da ostavi u tom duhu. Pozdrav za sve naše kolege, naravno. Tako je, tako je. Hvala i vidimo se na turniru. Pamtimo i ne zaboravljamo. Hvala. Aleksandra i Kebe za vas. Hajde da budemo mi, bogovi ljudi.
neka bude tako. Samo uz mene budi. Neka bude baš ovako. Dobrodošli i zvanično. Bolje vas našli. Dobro zvučite. Ste pevali kada zajedno? Jesu. Pa drugi, treći put. Da. A ovu pesmu prvi. Lepo ste uvežbali. Da. Svaka čast. Pevali ste zajedno tako u duetu, jeste? Pa da, inače, naravno, red je da kažem da sam ovu pesmu snimio prvi put pre 25 godina. Ta umetnica se zove Gorica Ilić. Pozdravljamo Goricu. Ajmo, Kebo, da najmo prvo tvoj nastup. Ovo isto izgleda sa Jadrankom, bila super. Mislim, ono... Kebo, nastupaš uskoro negde? Gde da dođemo? Evo, zgodna prilika da svima već unapred 9. aprila čestitam Uskrs, zato što ću 8. aprila u petak biti u Čitluku. Tako je, za sve one koji slave koji tog slave, dana. Tako je, tog dana Uskrs, a naš je 16. Tako, slavit ćemo evo, zajedno ja sam vratio prvi koji je u momentu to čestiti. Moraš ostaviti minut za Aleksandru da je pitamo nešto. Evo, gotovo, ja sam rekao svoj. Sad. Hvala vam puno. Pa bilo gde mi... si, Dabić, kad evo dugo se nismo posle družili? Dužeg vremena kod vas i uvek mi je prijatno i drago. I hvala, eto, imala sam priliku da otpevam dve sjajne numere koje imam prilike često da izvodim na nastupima. Tako da, drago mi je da me vidi milijonski auditorijum kod vas i želim vam još mnogo, mnogo lepih godina. Jel spremaš ti nešto novog materijala? Uvijek kako nešto da ne, kuva. Moja nova pesma Postelja od uspomena. Bravo. Spot, prezadovoljna sam reakcijama, radim već na novoj pesmi. Hvala, Aleksandra, hvala Kebo. Hvala puno. A šta ćemo ti? Čuli ste već, Let's 3, hrvatski predstavnik za pesmu za Euroviziju, dolazi nam danas u Šarenicu, dolazi nam Zorana Runović, njena sestra Jelena, koja je pravo trener. Pravo u metu. Tako je, pravo u metu. O dalje. Munjama sa Majom Mandžukom dolazi nam Rade Marijanović, VD upravnika pozorišta na Terazijama. I kad ste bili mali, jeste pravili neke makete od nečega. Ovo danas je vrlo ozbiljna priča. Nije Let 3, već je Brod Ščt Šaljenice. Prava maketa, kud plovi ovaj brod, plovi ka reklamama. I dalje pratite Šaljenicu Radio Televizije Srbije. Ukoliko niste zaljubljeni, sad je prava prilika, između ostalog. Ukoliko ste zaboravljeni kao Šekspir, da, ali zaljubljeni uvek, naravno. I uvek sa onim pitanjem biti ili ne biti, jel da? E, da. Imali smo nekada, kad smo imali onu sjajnu garnituru novih reditelja, mladih reditelja, mladih umetnika, filmskih radnika, ovo je sad nova nadolazeća mlada snaga u glumištu i kad budete ih gledali za 10 godina, 15 godina, kako uzimaju Oscara,
budite sigurni gde ste ih prvo gledali u Šarenici. I sigurna sam da će uživati u ovom razgovoru i profesor, naš dragi prijatelj, uvek rado viđen gost, ali to ćemo da otkrijemo malo kasnije. Ajde. Marina, Jana i Andrijana sa nama. Jedna divna postavka zaboravljenog Šekspira. Fali nam Jelena. Pozdravljamo Jelenu Teofilović i radujemo se poslednjem martovskom danu. Da. Marina, scena Raša Plavović, pa hajde malo nas upoznaj. Sa ovim ansamblom i sa ovom predstavom. Da, pa jako je zanimljiv koncept. Nije uopšte naš profesor Hadži Nenad Marečić, koga pozdravljam. Veliki aplauz ide za profesora. Nije koncipirao ovo kao klasičnu predstavu, već smo mi u predstavi zapravo Šekspirova trupa i u stvari igramo odlomke iz nekih od kapitalnih dela, tragedija i hronika koje smo onako sve zajedno povezali u jednu priču. Ovo je inače naše treće igranje. Imali smo tu, mislim, stvarno ono nesvakidašnju priliku da prvi put odigramo predstavu u Atriumu Narodnog muzeja, čiji onako i sam prostor dao još dodatan pečat. Zatim smo igrali na Belefu i sada 31. marta u 20:30 na maloj sceni Narodnog pozorišta Raša Plavović. Pa ćemo, eto, pokušat ćemo da vam onako približimo nekako to vreme zajedno sa renesansnim ansamblom Bizantika. E, tako je. Jano, kažu divan spoj glume i posebne muzike. Baš tako, da. Nažalost, Jelena nije danas sa nama, ali ona je eto, bila naš predstavnik tog renesansnog ansambla, to jest ansambla za ranu muziku, Bizantika, koji je sve vreme s nama na sceni. I oni su nekako integralni deo predstave i tu su da nas podrže u tom muzičkom smislu, da nam daju jednu muzičku podlogu, da napravimo mali muzički predah s njima i stvarno to onako sve zajedno dobija još jednu posebnu notu. Tako da je vrlo, vrlo posebno. Je li šekspirovska nota? Vrlo šekspirovska, da. Meni je žao što je zaboravljeni, što nije zaljubljeni Šekspir. Zaljubeni već imamo. Pa znam, samo kažem, ono naš nekako mi lepše. A reci mi ovaj povodom 400 godine, ali tako? Jeste. Važno je napomenuti baš to da je ove godine se obeležava 400 godina od objavljivanja prve zbirke Šekspirovih dela, zvane Prvi folio. I ta dela su sačuvali i sakupljali glumci, Hemings i Kondel. I upravo su glumci ti koji su sačuvali Šekspira od zaborava. Otuda i naziv predstave Zaboravljeni Šekspir. Tako je. Sad smo sve razjasnili. Nismo zaboravili prvu sezonu serije u Klinču, a evo stiže nam druga, Marina. Da, stiže brzo baš. Evo sad smo završili smo skoro snimanje druge sezone i krećemo. Ja sad ne bih da dam pogrešnu informaciju. Mislim da je baš na dan kad je predstava, poslednji martovski dan. 30. 30. Dobro. Uskoro, nema da se pogreši. Da, uskoro, da. Tako da gledat ćemo se. Ponovo ćemo biti u Klinču, a 31. vidimo se na sceni Raša Plavović u Narodnom. Zaboravljeni Šekspir. Hvala, devojke, još jednom pozdrav za profesora. Odlične ste bile danas. Hvala. Aleksandra Dabić u nastavku Šekspira. Zadnje reči te zagrli me ti, oprosti mi, stegni srce, nemoj plakati. Jedno drugom smo bili sve, prva ljubav, sreća i proleće, sada prošlo je, prošlo sve. Jedno drugom smo bili sve, prva ljubav, sreća i proleće, sada prošlo je. Shvati molim te. Muzika.
i proleće, sada prošlo je, prošlo sve. Jedno drugom smo bili sve, prva ljubav, sreća i proleće, sada prošlo je. Shvatimo! Pesma. Hvala, Aleksandra. Znaš kako je Ribalika sad ode na ovom podijumu ispred mene? Nismo ni svesni. Ja sam tek pa da. Šta? Čača Kraljevo. Čačak i Kraljevo, gledaj, čačanska rodna smo bili. Imamo na stolu rodnu, imamo karte sa znamenitim Čačanima. Da. Imamo ove neverovatne brodove. On Šaljeva. I Marka i Miloša koji verovatno sad žele da pobede, jel, u ovoj borbi u Šarenu. Je li istina? Znate šta je rekao malo čas direktor galerije Nadežda Petrović? Kaže, Čačak sve ima osim mora. Ali fali im neki brod. Ali nema Kraljevo. Dobrodošli, dobrodošli, momci. Da je rivalitet sad stvarno i dalje između Čačka i Kraljeva? Ne, mislim da ne. Nekad je bilo, ali vidi, sve u granicama normala je bilo, da se razumemo. Prozivka na futbolu, na košarci, najviše sportu. I tu je onako bilo... Ono zdravo takmiče, što se kaže. Pa da pozdravimo mi Kraljevo, sad je red na Kraljevo. Sad da vidimo koji bolje prave brodove. Vaše Kraljevo. Iz Kraljeva ili Čačka? Iz Kraljeva, definitivno. Marko, tamo je počela vaša ljubav prema brodovima. Ja sam vas pitala, ja sam te pitala, ajde, možemo i na ti, kad pričamo o brodom maketarstvu ili modelarstvu, je li to veština, zanat, ti si odmah rekao, pa to prvo mora da bude ljubav, pa onda sve drugo. U Kraljevu je, ja sam počeo 96. godine, 98. godine, 15. februara, je osnovan udruženje brodomodelara Kormilo Kraljevu, koji dan danas postoji u Kraljevu. Naglasio bih da smo i tada i sada, za ovih 25 godina, drugo udruženje u Srbiji koje postoji, koje se bavi brodom maketarstvom. Da bi za jednu maketu... Da bi za jednu maketu utrošili otprilike mjesec i po dva dana do godinu, godinu i po dana koliko se rade makete brodova, definitivno treba ljubav. Godinu i po dana može sad. To je ove veličine kao i najveći brod? To su neki malo veći modeli, komplikovaniji sa više jedara, više detalja, topova, duboreza, ornamentike i tako. Oni manji, oni su mjesec, dva. Pa dobro, ono su minijature, svi misle zato što su manji, da se manje pravili. Manijature su jako manji, svi modeli radu s razmeri. Nacrt dobijate u razmeri i svi su modeli u nekim razmera. Znači, što je manji model, mnogo je teže napraviti taj detalj. Naprimjer, na brodu od metar, metar deset, top može biti 25 milimetara, a na minijaturi je top 15 milimetara. Kažete, znači, mnogo je teže napraviti. Mnogo izložbi za vas, izlaganja, ne samo u Srbiji, nego putovali su brodovi do Crne Gore. Gde su još bili? Pa imali smo izložbe u Srbiji, svi veći gradovi, Beograd, Novi Sad, Kruševac, Niš, pomozi Marko. Kraljevo, Niš, Zaječar. U okruženju to je nama jedna od najboljih izložbi, Pomorski muzej u Kotoru, kao jedina relevantna institucija za pomorstvo. Muzej u Perastu. Sad ima muzeja i u Tivtu, u Budvi. Moram da napomenem da smo 2001. godine bili na svjetskom takmičenju u Češkoj.
Čemu se razlikuje takmičenje? Kako se radi takmičenje? Šta gledaju sve? Sve samo izgled ili detalje? Sve gledaju. Sve gledaju. Krenuši od nacrtaka, osnova svega. Sve ove makete su inače brodovi, replike brodova koji su nekako stvarno postojali i plovili. I svi se rade prema tim originalnim nacrtima. Tako da prvo i osnovno za izradu makete broda je nacrt, mere, razmera, sve što je potrebno za izradu broda. I kad su takmičenje u pitanju, sve se meri, sve se gleda, sve se traži. Svaki detalj. Svaki detalj, bukvalno. Dalje izmene imaju od nacrta, nemaju. Da li ste radili dopunu sa knjigama, internetom, morate priložiti i tako dalje. Koliko metara užad ima. Što se kaže, istraživački rad. Sve. Jedna maketa zahteva baš istraživački rad. Znači nije samo nacrt taj koji vam je potreban, tu su i... To je samo osnova nekog dijela. Da, literatura, da bi došli do, što kažemo, što bolje. Koje drvo je dobro? Pa mi koristimo drvo... Sve. Pa evo, kazat ću, mahagoni, tikovina, trešnja, orah. Je li mu zavisni koji hoćete boje dobijete ima, ili... Ima, od zavisnosti kakav efekt kad hoćemo da postavljamo na maketi. Aj, što kažu, što je kvalitetnije drvo, to je veći značaj te makete. Pa onda kad dođe ono ukrašavanje, pa lakiranje, pa detalje... Moramo sad tačno o cenama, o tome ne volim da govorim, ali, na primjer, ljudi žele da kupe. Sad zavisi od veličine, verovatno, broda. I koliko su to cene? Par stotina do par hiljada evra? Baš tako. Baš tako. Baš tako. Ovaj me podsjeća na Pirate s Kariba. Jesam mnogo pogrešila. Taj nije. To je kanadski škuner Blue Nose, napravljen 1921. godine. Plovi pod kanadskom zastavom i postoji takav isti replika pravog broda u Kanadu. Nešto što možete podsjetiti na Pirate, da moja nije ni to. Eno ga tamo iz Mississippi. A, eno ga prvi, da. One tri minijature, to su Kolumbova tri broda, Pinta, Nina i Santa Maria, koje su 1492. godine. Oni mogu te podsjetiti. Prelepi su, da. Rekao je 87. kad sam bio u Puli. U Puli? To je to. U Puli si služio? Pa ja vodim sa Mornarom emisiju, dragi moji, a nisam Oliva, a nisam Tori Lekod. 200 puta emisiju, da. Znači, vi ste u stvari pirati iz Kraljeva. Može se i tako reći. Da vam dao novi nadimak za društvene mreže. Ovi ovde ispred nas, Marko, to je Maria Ville, brod sa reke Mississippi, ili ima točak rečni brod. Ovo je Enterprise, američki škunerčić, isto jedan. I Thermopylae je jedan od engleskih poznatih brodova koji je učestvovao u nekim bitkama. Inače je replika modela Clipper kojeg su odlikovali jako uzak trup, a veliki broj je dana što mu davalo jako veliku brzinu. I služili su to vreme za prevoz čajeva najviše. Imate želju da neka deca oko vas sede i da im prenesete i znanje i ljubav? Svih ovih 25 godina imamo neku saradnju sa školama, držimo neke edukativne radionice, pokušavam tu malo mlađu decu, da kažemo, od osnovne škole da privučemo maketarstvo, modelarstvo. Da ispuste tablete i telefone. Pa da neko kreativno, slobodno vreme utroše na neki možda lepši i bolji način. Srećna vam dalja plovidba, da bude još nekih novih klinaca kojima ćete preneti svo to znanje i umeće. I vidimo se, naravno, uskoro. Mirno more piratima iz Kraljeva. Tako je. E, vreme je za jednu novu pesmu. Tako je, dakle, Pojić Keba u Šljenicu nekako. Ne bacaj te tako, sve naše tajne i onu radost. Putujem sam, ka vragu za starost, ali bez tebe sebe nemam na žalost. Pratim te, nego da si u svakoj masi vidim te. Pratim te kada kocku bacim i na traci vrati se. Pratim te, ali da stignem ne znam, tvoje stope brze su. Više osmeh nema, na tom mestu suze su. Pratim te.
pogrešan voz i sve su ovo pogrešne stanice. Samo jednom se voli i ljubav reči piše, a posle toga ostaju prazne stranice. Vratim te, nego da si u svakoj masi vidim te. Vratim te kada kocku bacim i na traci vrati se. Vratim te, ali da stignem ne znam, tvoje stope brze su. Više osmeh nema, na tvoj mestu suze su. Vratim te. Koj masi vidim te. Pratim te kada kocku bacim, firma traci vrati se. Pratim te, ali da stignem ne znam, tvoje stope brze su. Više osmeh nema, na tom mestu suze su. Pratim te. Pratim te. Hvala, hvala Kjedo. Uskoro 100 godina od rođenja Radivoja Lole Đukića, jednog od osnivača i ove televizije, da kažemo između ostalog. Pa jeste, ono što bi se reklo s jajnim slovima tako upisano je njegovo ime u istoriji naše kuće, televizije, ali i pozorišta. Tako je, bio je veliki reditelj, bio je pisac, bio je slikar i ovih dana mnogo ćemo toga još da saznajemo o Loli. Rade Marjanović i Ivana Medigović su sa nama. Dobar dan. I ja se nadam da nema mnogo onih Rade koji ne znaju tu vezu između Lole i pozorišta na Terazijama. Pa ja verujem, zato što je Lole stvarno ne bio istorijat, ali samo dovoljno je da kažem da je on 49. godine, kad je pozvan da formira novo pozorište, prva rečenica mu je bila mora da bude na Terazijama. I tako je. I tako i tako se rodilo pozorište na Terazijama. I mislim da je to velika, velika stvar da eto, stogodišnjicu na dan njegovog rođenja proslavimo u tom smislu da imamo stvarno priču sa vrlo interesantnim ljudima. Ivana će, inače moja šefica propagande, objasniti neke stvarčice. Ali ja ću samo unapred da vam kažem... Ovo je tako nušićevski bilo. Samo da se zahvalim vama, jeste sjajni muzičari, ali sjajni ste i gosti. Jer pogledajte ovo, vidim otkud ste saznali da je Ivanin suprug moreplovac. Bar ste pripremili svu ovu rekvizitu i ove scenografije. To tako sve Rade ispadne u šarenici kao slučajno. Tako da je slučajno. Tako, zahvaljujemo se u ime svih moreplovaca. Ivana, i komediograf, i reporter, i slikar, i pisac, dugogodišnji urednik kulturnog programa Naše kuće, dečijeg, zabavnog. Šta ćemo sve o Loli saznati na velikom skupu i događaju koji vi organizujete? Pošto smo mi praktično, vaša televizija i pozorište na Terazijama, praktično partneri narednih dana u obeležavanju 100 godina od Lolinog rođenja, jednako je značajan i za nas i za vas. Mi smo se odlučili da malo predstavimo javnosti Lolu iz jednog drugog ugla. Toliko se o njegovom delu, opusu rada zna, već i ispričane su brojne priče. Nikad nije zgoreg i ponoviti, ali želeli smo da se prisetimo Lole kakav je Lola zaista bio. Tu nam je dosta pomogla njegova supruga Jelena Đukić, koju pozdravim ovim povodom. Pomogla nam je da shvatimo kakav je Lola bio i na koji način je doživljavao i preživljavao samo osnivanje humorističkog pozorišta 49. što je dobio kao jedan vrlo težak i nezahvalan zadatak, jer je morao praktično da počne od nule, da stvara ansambl, da osmišljava repertoar, kako je sam rekao u svojim memoarima, da pravi scenografije, da šminka glumce i oblači za predstave. Tako da prisetit ćemo se Lole iz jednog drugog ugla i sa nama će tog dana biti
Tanja Peternek, bit će naša koleginica Tanja Bošković. Zdravko Šotra će se prisetiti kakav je bio kao Lolin asistent kada je tek počinjao da radi. I naravno tu će biti gospodin Svetozar Pajić koji će se osvrnuti na taj početak repertoara i njegovih komada koje on postavljao u pozorištu na Terazijama o samom tom početku i stvaranju nečega što je sad već istorija. Istorija ove kuće. I naše i vaše, u stvari. Tako da. Je, tako je. Lepo rade. Da. Toliko toga je stalo u ovo vreme, jel, posle Lole. Šta bi on rekao danas? Jel bi mu se dopalo sve ono što se dešava na Terazijama, pa i kod nas u našem RTS-u? Meni je zadovoljstvo što sam ja negde zakačio tu epohu, dovoljno mi je godina da sam mogao. Ja sam igrao u poslednjoj njegovoj seriji musical. Znači, ako je musical, znači da je već negde u jednom periodu Lola prelazio u novi žanr. Tako da smo mi snimili 4 epizode, televizija Beograd je snimila 4 epizode, Ljubi, ubi ili poljubi. Serija u kojoj smo igrali Žarko Radić, Vesna Čipčić, ja i plejada naših umetnika od Olivere Marković preko svih ovih u to vreme Mija Aleksića i od svih najvećih umetnika ovog vremena, kako je uopšte Lola umeo i znao da skupi. Tako da jednostavno mislim da je to bio period kad polako Lola, da je dao Bog da poživi duže, da bi bio i dalje deo pozorišta na Terazijama, ali u ovom trenutku bi se bavio verovatno i muziklom. Sigurno. Jesmo rekli da će se sve održavati u pozorištu. Tako je. Održavat će se sve u pozorištu na Terazijama u našem foajeu. 3. aprila, tačno kada se obeležava stogodišnjica njegovog rođenja, u 11 časova. Tako da svi koji žele da čuju ili da se bar podsete nekih stvari o divnom Loli, mogu da dođu da nam se pridruže taj dan. Tako je. A mogu da svrate i do RTS-a. Biće divna izložba. Nešto posle. Posle nas i do vas, da. Hvala puno. Hvala vam. Hvala vam na gostovanju. U nastavku Šiljanice gošće Zorana Jelena Runović, pričamo o seljaštvu, naravno. Doći će nam hrvatski bend Let 3 sa svojom pesmom Mamaš Č, s kojom će predstavljati Hrvatsku na pesmi iz Euroviziju, u stvari Nevožo Songu. Tako je, na krilima muzike ćemo da budemo sa Jadrankom Jovanović i Stefanom Đokovićem. A dolazi nam i Maja Mandžuka Munje uskoro. Sevali. Tako je, ali pre svih njih reklam. Draga moja, sad je teško izvesti ovu najavu, ali nekako ovako. Šče dobar, šče dan, šče svima. Šče gledate šče Šarenicu. To dobro zvuči Šarenica, ali moraš nekako izjedna da... Šče. Da, oni će bolje to. Ko od nas ne ide ovih dana po stanu ako gleda tu pesmu, ako gleda Doru i ako gleda pesmu za izbor hrvatskog predstavnika na Eurosongu, ide po kući i više šč. Molim lepo. Oni su pobedili na Dori, oni će predstaviti Hrvatsku na ovogodišnjoj Euroviziji. Oni su danas gosti Šarenice. Let 3, Mrle i Prlja u našem studiju. Pa dobrodošli, dragi naši gosti. Samo deo ekipe. Tako je, deo ekipe. Nije to samo šč ekipa, nego se o tome najviše ovih dana priča. Prljoš, kako ste? Ajmo tako. Pa, dobro smo, dobro smo. Sve u svemu dobro smo. Spremni, spakovani. Čak sam iznenađen koliko smo dobro, s obzirom na cijeli presing i ovo sve skupa što se zbiva oko nas. Jel ima presinga? Pa intenzivan je period jako. Mi smo krenuli u tu avanturu, prijavili smo se na Doru, tako se zove Hrvatski izbor za pjesmu Eurovizije. Iz nekakvih pobuda da, kao, mislili smo to će biti ovako nam dobar poligon i nekako da se nas vidi čim veći broj publike i tako dalje. Nismo se išli takmičiti, ali eto, napravili smo to onako očito dobro, jer smo uvjerljivo pobjedili i po glasovima žirija i glasovima publike. I sad što je tu je? Sad moramo ići... Kaže se što je tu je, nego što je ščuje. Ali očigledan je ovaj taj pritisak. Evo, a na konto toga smo došli u emisiju Ščarenica. E, pa dobro. Znači, složili smo se u startu. Međutim, vi ćete ići u Englesku i pre Eurovizije. Na jedan parti, to smo čuli. Ne, na jedan idemo na puno tih partija, to su taj warm-up partiji i krećemo sad prvog, idemo za Varšavu. Iz Varšave direktno idemo za Tel Aviv, pa onda par dana pauze, pa onda idemo za Madrid i onaj zadnji pred sam Liverpool je London.
To su dosta veliki ti partije i koji je to... Je li idete u cipelama, patikama ili nosite štikle koje su spremljene za nas? Imamo specijalne cipele za svaki partij, za svaku emisiju. Druge cipele, druge kostime. Koliko su one štikle? One štikle su negde tako. 12 cm? Ima negde. Ćete nositi u Londonu ili će tamo biti Best Buy? U stvari u Liverpoolu, tamo će biti Best Buy. Možda li nosite vaše originalne? Mi nosimo naše, ako nešto nađemo po putu, sigurno ćemo to kupiti i doneti kući. Jer znam da pored sve ove kontroverze koje je izazvala vaša pesma gde se oglašavaju i BBC, vama najteže od svega toga, od svih tih kritika pada u stvari kako ćete na štiklama. U buduće ne nastupimo. Da. Negdje je ravno, negdje štikla, negdje je malo za neku emisijicu može i nešto bez štikle. Mnogo ste se lepo uklopili u naš studio. Legle su te boje. Kostijem uvijek traži neki cipelu određenu, neku štiklu, neku kutne. Malo mi koji vas duže znamo, znamo da je Šč bila i modna linija sa čarapama. To je zapravo mrlo to, recimo. Tako je. Pa je bilo pivo. Njegov vele umje to. Čarapa ima, sapuni, postoje ručnici, peškiri, sve ima sve. To je sve Šč bilo. To je sve Šč. Šč je jedna rječica koja šalje jednu pozitivnu energiju. Ona izaziva katarzu, čisti tijelo. M sapunom, M tim ubodom, dobre energije, čisti duh i tijelo. Pa to nam treba uvijek. Je li istina da je to najstarije slovo, najstarije abecede na svijetu? To je jedno 5000 godina prije piramide. To je prva, čak kažu i prva krvna grupa. Prva krvna grupa pa prva abeceda. Toliko su vas o Šč, naročito ovih dana, ispitali, ali šta je najbitnije? Da se vi dobro provedete, da zanemarimo sada svi i ta očekivanja i taj presing o kome svakako ovih dana mnogo govore svi. Ba dobro, mislim, ne možeš i da te ne uđe, što bi se reklo. Tako da smo bili spremni na to sve i spremni smo i dalje. Na igranku. Da, baš spremni smo za igranku, što se kaže. Mi mislimo da ćemo tamo isto ostaviti neki trag, jer takvi smo, mislim, ne znam, pripremit ćemo se onako najbolje što znamo, akumulirati tu energiju do te točke u tom prvom polufinalu, da nastupamo sedmi. Sedmi nastupate, naš Luka je treći, družit ćete se te prve večeri. Toplo se nadam i vjerujem da ćemo dobiti glasove i od srpske publike. Mi ćemo glasati za vas, mi za nas. Tako da je... Pa realno. To je okej. Treba mi, samo da ne zaboravimo, što je i deo meditacije? Da. Cipela? Cipela na glavi, evo upravo ova. Stavi se na glavu i onda se duboko meditira i govori se Šč dok cipela napadne s glave. Što duže uspijete izdržati cipelu na glavu, to ste u boljoj formi. A kad padne, onda se popije malo Šč piva. Koliko ste izdržali najduže? Pa jedno 10 minuta. Da mi kažete nešto, neće niko čuti, obećavam samo ovih milion ljudi koji nas gleda. Ko je mali psihopat? Tema je ratna ili pesma antiratna? Pjesma je antiratna u svakom slučaju i nije niko konkretno. To je jedan... Ima ih više. Da, ima, mislim, puna je povijest takvih likova, tako da, mislim, nije ovaj... Ne znam, svako može protumačiti to na svoj neki način ili kako misli da... Da je to, ali konkretno nije jedan lik. Konkretno to su svi ti likovi koji su onako bahati, koji misle da su, ne znam, da je svijet njihova igračka. Da su bogom dani. Koji misle da su bolji od drugih samo zbog toga što jesu, a nisu. I tako, mislim, oni koji misle da mogu parkirati gdje hoće, oni koji misle da mogu preko veze sve. Tako, ti bahati likovi, ne, mislim, ono. Bilo bi lepo da se pronađu oni u pesmi, da sami, jel? Da, mislim, tako da, eto, da. Imam još jednu ideju. Dragan Kojić Keba je danas u emisiji, naš pevač, čiji je nastup zabranjen u Puli. Možete vas dvojica, pošto ste sad uticajne ličnosti u Rijeci, da sredite da Keba nastup u Rijeci, mislim, ipak se vaš glas poštuju da budete veći frajeri od ovih iz Pule. Po Rijeci je samo takva muzika i svira, tako da, ako toga ne bude, neće biti. Da pozdravimo najviše Rijeku danas iz Šarenice, svi zajedno. Da vam poželimo mnogo sreće najprej na tim zabavama koje prethode u stvari velikom takmičenju. Da vama bude lepo i da se sa nekim lepim uspomenama vratite. Svakako, da. Svakako i kažem, veselimo se naravno, eto, to je sigurno. I ne znam kakva je klima ovdje, ali dobro, mislim,
sigurno da ne. Ali kod nas u Hrvatskoj je jako veliku podršku imamo. Nekako su ljudi digli svoju neku životnu energiju. S time smo jako sretni, time se ponosimo. A vjerujem da i sigurno ima i ovdje dosta ljudi koje smo pogodili u neku tu strunu i neko ona onako bruji. To je valjda i najbolje kad su ovakva takva. Koje cveće koristite na nastupu? Koje cveće se koristite na nastupu? Ruža? Ruže, da. Evo spakovat ćemo vam malo ovih naših. Ali mora biti crvena. A mora crvena. Crvena ruža je nešto unikatno. Nemamo ružu, ali imamo nešto slatko da podelite i da vam bude slatko u Liverpoolu, a možete pojedete i pre. U ime cele ekipe Šarenice, jel može? Može. I srećno, naravno. Naravno, da. I iskoristio bih, ako mogu još reći, samo iskoristio bih priliku da 19. maja dolazim ovdje na koncert u Domu omladine, pa eto. Evo najlepše pozivnice. Ovo je nekakva, recimo, prva najava toga. Dođite na koncert. Vidimo se. Pozivite ostatak ekipe i pobedite ljudi, šta da vam kažem. Nemojte se stidite, pobedite. Pa ovo ćemo. Ma, normalno. I pojedite slatko zajedno. Obavezno. Hvala. E sad, pesma koja je mnoge oduševila Mama Š u nastavku Šarenice Zlat. Susedima, komšijama. Gledajte i dalje Šarenic radi televizije Srbije. Dobro ti je majica, šećeru. Mare, hvala ti. Što ti dobro, majčica? Znaš ti ko je Gojko? Kako ne znam. Šta je ovo, pokušaj ovo naš propao? Jedva čekam nastavak, ako se može reći da je nastavak. Prevashodno moj propali pokušaj da vas nešto uputimo. Jeste film? Svi su razumeli. Munje. Majo, dobrodošla, Majo. Hvala. Majo, ako ti nešto znači, ista si kao kad smo te vidjeli. Mnogi od nas prvi put u tim munjama. U ono vreme. Koliko godina ima? 22 pune. Kad je bio film Munje? Da, snimali smo 2000-te, izašao je 2001. Da, premijera je bila u martu. Kad smo svi gledali i lajali i prevaljivali fore iz filma kad god smo mogli. Brali jabuke, da, ali smo u svakoj sekundi. Ako može da se ubaci neka fora. Tako je, i još se ubacuju te fore. Ali to je najveći uspeh nečega što se stvori, Majo. Apsolutno, da 20 pune tri godine se prepričavaju replike filma Munje. Mislim, i koriste u svakodnevnom. Hoće li tako da bude i posle Munja 2? Ajde da ne kažemo nastavak. Mislim, toliko je vremena prošlo. Da, tako je. Nije da je prošlo godinu, dve, pa da kažeš kao kukac se snimao, pa prošlo par godina. Ipak je prošlo 20 godina, 22. Film se zove Munja opet. Munja opet, da, dobro. Da, i svečana premijera se čekuje sad u sredu, 29. Da. Gde? Da, u Domu sindikata. Za mene to je dalje Dom sindikata. Tako je, to je zvorana. Da, da, da. Eto, i to se promijenilo. Nazvam stavio. Od onih munjica do ovih munja. Da, da, ja sam i dalje u onom vremenu. Gde ste snimali i kako sad ide priča ovi posle toliko vremena? Priča, snimali smo najviše u Beogradu, ali imali smo par dana snimajućih u Beču. Da, i bilo je baš onako zanimljivo. Bilo je lepo vidjeti neke ljude opet posle 20. kusur godina koji su baš... Ja stvarno nisi vidjela neke toliko? Da, stvarno neke, da, baš. Mislim, dosta i od kolega nisam, ono... Svako je krenuo nekim svojim putem, ja sam nešto... Mislim, živjela dugo u inostranstvu, nisam bila ovde. I ovde se puno su radili i tako, tako da... Ono, svi smo bili na istom mestu. Mislim, Milicu sam imala prilike, Vujović koji igra Lolu, moju najbolju drugaricu u filmu, da vidim prvi put pre 3-4 godine i onda smo zasele, boga mi, par sati da nadoknadimo ono što smo propustile. Da li nas čekaju opet replike koje ćemo ponovo godinama izgovarati? To me interesuje i mnogo dobar mamac sad da vidimo šta je sa ljudima iz Munja 20 godine kasnije. Da. Gde je ko? Evo, baš, gledamo sad Instagram. Moram da otkrijem da u ovom delu ima jako puno novih glumaca. Mislim da imam preko, čula sam neki podatak juče, da ima preko 60 glumaca u ovom filmu. Da, ne vredi sad da bilo koga odvajamo, prosto super je ta nova ekipa. Mislim, Munja opet je baš, da kažem, neki pečat ovog vremena i prelagođen ovom vremenu. Kao što su Munje bile ono vreme. Da, obeležile ono vreme. Replike neke koje će upamtiti, bit će sigurno i ovoga puta. Biće sigurno, da. Imaće ih ove nove generacije koje se ne sećaju. Da, da, jer znam da i pominju se baš i stare replike. Mislim, iz Munja. Tako je. Komad dvorana, još jednom da ponovimo. Sreda. MTS dvorana sreda. Da, u 20:00, da kažem, svečana premijera. A imaju u stvari još dve projekcije te iste večeri, u galeriji u 21:00 i u 22:00
treća u MTS dvorani. Lepo, Majo. Pa srećno. Pozdravi celu ekipu i neka bude još bolje. I da ne prođe sad 20 i nešto, što da ne i Munje 3. U stilu Gojka, Šećeru, ajde najavi sledeću pesmu. Šećeru, Keba! I za njega Kudilinden da se nastavi žurka danas u Šarenici. Izvolite. Bi moja bila maro, sve bi tebi dao, kuću bi prodao, lele. Sedam dana ja bih bio kad bi osetio tvoje usne vrele, lele. Kad bi moja bila maro, sve bi tebi dao, kuću darovao, lele. Pevala bi cela mala da je, nemam gabla, nemam gabla da je, lele. Natalci, Mašarenica, ovi brodovi idu i idu sada krilima Mozarta. Punim jedrima pa na krilima Mozarta i muzike. Pa mora tako. To je Šarenica. Jer kultura mora da se vrati u domove kulture. Jadranka Jovanović i Stefan Đoković sa nama. Dobrodošli i da svi zajedno u stvari nastavimo sa širokim krilima da letimo uz vas i uz jedan divan karavan. Uzduž i popreko po Srbiji. Jadranka? Tako je. Jedan humanitarni karavan najlepše muzike, pružena ruka prijateljstva, pomoći kome je potrebna, a sve je to inicirao moj dragi, mogu da kažem i kolega, jer on je pevač. Naravno. Tako je. Da, ne samo pijanista, još mnogo toga, Stefan Đoković. Ja sam sada na jednom od tih ostrvceta.
tokom jednog dugog puta karavana zapravo gost specijalni, počasni, upravo na koncertu Stefana Đokovića. Na moju veliku čast. Na veliki ponos, sigurno, Stefane. Beograd je prošao, s Kolarca je krenulo. Mi smo to ovde zajedno najavili. Da, najavili smo Kolarac koji je divno prošao, zatim Loznica, Centar za kulturu Vuk Karadžić. I sada, evo, 30. marta u zgradi u predivnoj sali Niškog simfonijskog orkestra sa dragom Jadrankom Jovanović se održava treći koncert sa početkom u 20 časova. I eto, posle 5 godina nastupamo ponovo zajedno u Nišu. To je bio jedan osmomartovski koncert koji zaista oboje pamtimo na divan način. Tako da, eto, kada sam započeo ovaj divan karavan i ovaj projekat sa idejom popularizacije muzike i pored toga humanitarnog karaktera, jer je kompletan prihod od prodatih karata ide kulturnim centrima u gradovima gde se koncerti održavaju. Zaista nisam očekivao da će dopreti tako daleko i da će imati takav efekat, ali to jeste u nekom smislu bila ideja. Tako da zaista dajem svog sebe ovih godinu dana u taj projekat i zahvalan sam Jadranki što se u ovom koncertu pridružuje. Jadranka, tako se čuva kulturno nasleđe. Nisam vas čuvao da plavze. Tako se čuva kulturno nasleđe. A pa na mnogo načina i sobstvenim istraživanjem sebe samog, umetnosti, posvećenošću, zatim i na ovaj, upravo i na ovaj način kako je Stefan pokrenuo ovu akciju. Ali verujte mi, ono što možda se ne zna ili se zanemari, umetnik, to je znači profesija od koje bi mi trebalo da živimo. To je naša profesija. Ali čitavog života, jedan umetnik, ali ja bih rekla ne samo umetnik, nego svaki čovek, čak i nevoljno se bavi tim delom humanitarnim. Dakle, daje, daruje iskreno i toplo. Bez zadrške, i to je takođe sastavni deo našeg srpskog nacionalnog bića. Pomoći, pružiti ruku. I kad sagledam neki svoj put do sada, jako mnogo je bilo tih koncerata u mom životu, ali ne samo u mom, tih humanitarnih nastupa. Oni su zaista veliko zadovoljstvo za svakog umetnika. Jer ta osjećanje davanja vam je zapravo velika nadoknada za ovoliki trud. Mi vežbamo svaki dan, mi se pripremamo, mi imamo novi repertoar. Dakle, to nije samo koncert. To je mnogo onoga što se ne vidi. To su decenije rade i decenije nastupe. Ali moram da se nadovežem na ovo što je rekla Jadranka u vezi humanitarnog rada i pomoći davanja sebe. Partner Vinar Štediš se uključio sada i od svakog koncerta, počevši u Nišu, će nagraditi jednog mladog umetnika iz tog grada. Oni su između 7, 8, 10, 12 godina na koncertu sa nadoknadom nekom i plaketom i ja ću sa njima nastupiti na kraju godine kada se završi ovaj projekat na Kolarcu. Okupit ću ih sve zajedno. Lepo, to će biti pravi kraj, Stefane, ja na najlepši način. Da. Hoćemo da vas čujemo sada, to je uvek najbolja pozivnica. Izvolite, Jadranka. Hvala. Kad urimo nema
Prelepo, hvala. Jadranka Jovanović i Stefan Đoković. Pa za zlatnu medalju su, složit ćeš se. Koliko imaš medalja tu? Imam dve. Dobro. I mi se hvalimo, kitimo se tuđim perim iz vikenda u vikend. Tako je. Prošle nedelje si ti meni na čas poklonio Damirove medalje. Damira Mikeca. Dobro. E, sad ću ovako da ti kažem. Ova je mnogo važna. Ta je važna. Jer je olimpijska disciplina. Dobro. A ova je mnogo lepa ženski srebrni trio iz Tallina. Pa koja meni ide, važna ili lepa? Pa evo ti obe. Evo obe. A slušaj, da ti kažem nešto. Nju često zovu, samo da vidim da probam. Ajde. Nju često zovu na svadbe. Znaš, kad se ubije jabuka ona iznad kuće. Jer Zora Narunović nemaš. Dobrodošla. Ćao, Zoko. Ali velike su zasluge. Njene sestre Jelene Arunović. Dobar dan, djeca, dobrodošla. Dobrodošle, Arunovićke. Brati, molim te, vlasnici ove medalje. Evo da ih ne pokvarimo. I ono što bi bake rekla, pu, nek bude samo još zlata i srebra. Može tako. E sad, djeci, zašto je ova bitna za olimpijsku disciplinu i šta se desilo? Pa ne, ova zlatna medalja je sad sa evropskog prvenstva u miksu sa kolegom Mikecom koji vam je bio tu. Jeste. Oduševljeni smo bili kako si ga podigla. Jel jesu? Bože! Eto, ja se toga ne sjećam. Biće, ja mislim sada vidjet ćemo možda i taj detalj, ali to je manje važno. Da, ova je zlatna medalja, to je, ja mislim, jedina koja nam je nedostajala, naravno, osim olimpijske medalje. Osma za vas dvoje zajedno, tako? E, pa tako, neko je brojao i rekao je da nam je to osma uzastopna medalja u konkurenciji miks timova na evropskim prvenstvima. Do sada nam je nedostajala ova zlatna medalja koju smo sada uzeli, tako da jedno veliko bravo za nas. Da, ja bih da iskoristim u priliku da čestitam kolegi koji se plasirao na olimpijske igre u Parizu. On je drugi, a ko je prvi? A
Ti si prva. Gledaj kako si ga podigla. Nisi videla taj detalj. Protočao je. O Bože. Ali dobro što je. Znam da sam ga zgrabila onako. U slavlji i veselju sam. Pa naravno, naravno. Ti si prva obezbedila normu za Pariz. Tako je. Damir je na prvom narodnom takmičenju, odnosno na ovom prvenstvu Evrope, uspeo da se plasira na olimpijske igre, što znači da će Srbija imati pojedinačne predstavnike u ženskom i u muškom pištolju, ali pošto smo jeli smo se ovo plasirali, imat ćemo i predstavnika u miks timovima. Bravo, bit ćemo dalje opet. Joj, nadam se. Jasno da sam isto. Nadam se, to bi bilo super. Treneru, šta znači ovo joj? To su uvek lestvice visoke kad je reč o očekivanjima. Jesu, i što si bliži, to ti je sve to joj veće i veće. A sve uži prostor koji da treba proći. Jeste, jeste. E sad, vidi ovako. Da čujem. Imam nekoliko, trik pitanja. Šta sam pila, sinoć? Ne, nije to. Šta tačno radi trener kada vodi neko ko se bavi streljaštvom? Drži se za glavu. Sedi. A slušaj sam, sedi, sedi i gubi kost. Dobro, dobre frize. Dobre frize. Pazi, imaš ovako jednu štopericu, drugu štopericu, evidenciju. Vodiš, vičeš, razmišljaš umesto nje, razmišljaš pre nje, dobacuješ, svašta. Sve što ti padne na pamet, to je. Slušaj, što bi se dopala tvoja izjava koja glasi ovako. Bila je Zorana taktički izvanredna i baš na onom nivou gde sam želela da bude za ovo takmičenje. Posebno me raduje što smo atipičnim pristupom ciljano uspeli da zazovemo skok preciznosti u trenucima kada je to bilo najpotrebnije. Prevedi mi ovo. Ajde, čitaj. Evo, ajde, kaže, taktički izvanredna, na onom nivou gde sam očekivala. Ti si, šta znači ti si čovek iz sporta. A znam, ali u košarci imaš pet, malo falo kažem, klipa na trče, po trenu, imaju taktiku. Koliko, a kako ona ima taktiku? A koliko imaš taktičkih varijanti za koliko tih pet? Hoćeš. Pa to je tako i ona koliko hoće. A kakve su to taktičke varijante? Šta tačno? To ti je sve odgovor na trenutnu situaciju u meču. Jer gledaš protivnika ili gledaš samo sebe? Ne možeš da gledaš u protivnika, gledaš nju. Samo sebe. Kad dođe do duela, do miksa, onda moraš da gledaš jednim okom protivnika, a drugim okom. A kad njih osam devojaka ili deset, koliko istane se? Nema veze. Samo nju. Samo ona. Samo ona ima svoju. Zorana, je li ona dribla ovako? Non stop. Stalno? Non stop. Non stop. Evo, upravo sam rekla, kreće nadmudrivanje. Zato, kakav je atipični pristup da smo ciljano uspeli da zazovemo skok preciznosti u trenucima? Pa ja tebi, ako to kažem, ja onda otkrivam svoje tajne i to ne možeš. Nećemo, nemoj sad to. A ti znači nećeš pogodiš desetku iz prve, nego kao ček malo i pusti da se radimo. Ne, ne, ne. Mi imamo naš neki sistem koji je atipičan i koji služi za razvijanje preciznosti. Ne, bez šale. Imaš različite vidove preciznosti i različite načine kako da dostigneš neku preciznost. Sad smo ona i ja kroz naš zajednički rad, što da kažem, sve sam naučila preko njenih leđa, plus, iskreno to kažem, plus uz dodatke neke koje pokupiš sa strane, ti napraviš svoj model za razvoj preciznosti, koji se prilično razlikuje od onoga kako to drugačije rade. A i moje shvatanje preciznosti se razlikuje od onoga kako ga drugačije shvate, kako ga drugi shvataju. Shvate, i ti onda nemaš tipično, nego imaš atipično, naravno. Zoko je li ona uvek ovako ozbiljna? Tako je. Nije, jako se lepo smije ona. Sad će da mi otpevi nešto i vidjet ćeš. Ko da ti otpevi nešto? Otkud ti to znaš? Ona ima... Čula si sve. To je onaj par očiju na leđima. Plave oči, plave oči. Pa i zelene, ali mogu da prođe. Ajde da proslavimo mi taj koper za Pariz koji je zapravo... Plave oko, plakalo je. Nemoj. Samo za vas dve. Samo za vas dve. Kemo, molim te, znaš namirno samo. Sanjati noćima, suze u njenim plavim očima, plavim očima. Plavo oko plakalo je, mnogo snova nestalo je, samo suze kapi kiše i ništa više. I ništa više. Ajmo još malo. Svaka čast. I čestita. I da bude još puno ovakvih medalja. Ajmo još jedan. Plavo oko
više i ništa više. Plavo oko plakalo je, mnogo snova nestalo je, samo sreća kapi kiše i ništa više. Hvala, Kjebo. Kjebo, kad dođu iz Pariza sa zlatom, pravimo žurku, ti pevaš na žurci. Pravimo žurku. Jel možeš? Ne, ali mogu ja još jednu pesmu da... Koju? A čovjek je pobedio na Mesamu sa tom pesmom. S kojom? Amol. Au. Ajde, Amol, Siniša, molim te. Sanjao sam noćas, jedno crno oko. Letao sam u snovima, visoko, visoko. Sanjala sam noćas, jedno crno oko. Letao sam u snovima, visoko, visoko. Idemo! U snu ljubim, medna usta. Ljubavi, željo pusta. Ali nikad ne bih rekao. Jelena, kako je bilo u Bordeauxu? Družila si se tamo sa Francuzima. Da. Jesu spremni oni koliko smo mi za olimpijadu? Pa ja mislim da smo mi malo bolje. Malo spremniji. Oni imaju, imaju veći broj sportista. Imaju veći broj disciplina u kojima su konkurentni. Hvala puno. Ali ja, kako ja da priznam da je neko bolji od nas? Nema šanse. Devojke, ovo je kraj našeg razgovora gde moram da te pitam, Zoko, još jednu stvar. U 2022. godini si osvojila medalju na svakom takmičenju na kom si bila. Jel jesam? Jesi. I kaže za vas tri imate 13 odličja, od 100 čak 6 zlatnih medalja iz tog perioda. Vas dve, dve, tri, dve. Dve. Sljedeći. Krenulo je kaotično. Nama je januar uvek problematičan, ona krene odlično u januar i dobije koronu. I ja kažem šta je ovo, o čemu se radi. I posle toga, kad smo počeli jedno, drugo, treće i do kraja izgleda. Ti moraš doći u jednoj emisiji kada sama budeš goća. Sljedeći put i pevamo i igramo. Sad nemamo više vremena. Samo sa Kjebom. Sa Kjebom. Breginjića! Hvala! Kraj! Hvala ti, Kjebo! Mora da igra Kud Ilinden. Mora Kud igra. Probili smo sve termine. Odosmo do dnevnika. Hvala ti. Doviđenja. Hvala ti. Hvala lepo. Devojke, hvala puno što ti bile. Puno sreće. Puno sreće i vidimo se ponovo. Kud Ilinden. Za kraj.